Da, dobar dan. Ja sam Bojan Jovanović, ovde sam umesto Smilje Ignjatović koja je nositeljica našeg projekta. Ona nije mogla da dođe, izvinila se. Trenutno u Hrvatskoj na Braču izvodi jedan kompostni toalet sa našim separatorom. I to je posao koji mi već nekoliko godina prilično uspešno radimo i za čije unapređenje nam je potrebna vaša podrška. Kompostni toaleti su toaleti, ili suvi toaleti, tako se zovu, su oni za koje nije potrebna voda, niti koriste konvencionalnu kanalizaciju i funkcionišu na principu odvajanja naših fizioloških nus produkata, pretvarajući ih u vrlo koristan resurs. Urin je pun azota i bakteriološki je bezbedan i on može da se koristi za zalivanje biljaka odmah nakon, kako kažem, dobijanja, a ovaj čvrsti deo mora da prođe kroz proces aerobne razgradnje u trajanju od najmanje 6 meseci da bi bio bezbedan za upotrebu. Neću sad ulazim u specifikaciju odvajanja, načina i tehnologiju, samo bih naglasio ono što mi nudimo u pogledu unapređenja tog procesa odvajanja i kvaliteta života naših korisnika. Dakle, mi nudimo trenutno jedini na svetu porcelanski separator za urin, koji je napravljen ručno i u potpunosti prema našem dizajnu. Postoji u svetu nekoliko firmi koje se bave prodajom i distribucijom toga, ali oni su plastični i njihova cena se kreće od 40 do 120 eura. Naš je porcelanski, glaziran i u tom smislu je u pogledu komfora, trajnosti, higijene neuporedivo superiorniji od tih plastičnih, a trenutno košta 60 eura. Unapređenjem proizvodnje možemo da povećamo produktivnost i da smanjimo cenu svakog pojedinačnog komada. U isto vreme možemo da obezbedimo veće količine za distribuciju koje bi smanjile i transportne troškove koji su sada značajni i koji idu na teret kupaca. Do sada smo imali samo bele, ove klasične, sada počinjemo da uvodimo obojene, pa čak i ručno slikane, možemo da radimo i po želji kupca. Prodajemo otprilike 10 do 15 komada mesečno, a nemamo nikakav marketing, komuniciramo sa, kako kažem, korisnici nas kontaktiraju samo preko web sajta. I ljudi koriste to za različite potrebe, za svoje vikendice, kuće na vodi, čamce, a u poslednje vreme se jako puno toga traži u Nemačkoj za njihove gradske bašte, pošto je sada to kod njih jako razvijeno. Naša ciljna grupa je vrlo specifična. To je jedan sloj stanovništva, jedan sloj populacije koji je ekološki osvešćen i njihova, kako kažem, potreba za fair trgovinom, ručnom izradom i prirodnim materijalima je jako bitna i u tom smislu je naše tržište sigurno. Hvala vam, to je to.